Vi ste na kanalu Bakine kuhinje. Dobro vi meni došli. Danas ću vam pokazati kako možete napraviti jednu lepu svečanu, da tako kažem, provoju, zaista kvalitetnu. Sa ne mnogo namirnica, ali vidjet ćete kako, kako se razlikuje i kako je zaista, zaista ukusna. Za ovaj recept bit će vam potrebno 4 jaja, zatim 7 kašika kukuruznog brašna, ako nemate belog, može žuto, 7 kašika hlebnog brašna, 100 ml ulja, a zatim jedna pavlaka, to vam je 200 g soli, jedan prašak za pecivo, 200 ml otprilike kisele vode i jedno, što se kaže, jedna velija. A sira, pa to je jedna dundoša, znači oko 150 g. Ajde sad da ne cepiglatimo. E, a to je sve što nam je potrebno da napravimo zaista ovu sjajnu broju. Vidjet ćete kako je dobro, a idemo sad najprej umutiti jaja. Znate kako mutite jaja? Kao kad mutite tortu. Belanca, pažumanca. Onda ćemo sve ovo da dodamo. Pa ćemo to da smučkamo fino, pleh spremite, obložite sa pek papirom ili premažite uljem pa malo onako brašna. E, kako god želite, to ćemo da stavimo i hladite redno na 220 stepeni. Broje se uvijek peku tako na jakoj temperaturi. Ukoliko počnu odnosno malo više da rumene, samo se pokrije. Znači, ona mora dobro da se ispeče, da vam ne bude getava. Peći ćemo negdje oko 30 do 40 minuta. Vidjet ćemo, ali pre 40 nego 30. Ja uvijek volim to više malo da pečem i ne razmišljam da li će to biti, da to neće biti dobro. Rekli smo, belanca umutimo najprije. Dodajemo žumanca. Sve to možete raditi mikserom i dalje. Ja više volim to sad ručno. Idemo sad najprije dodati brašno, ali tako. Zapravo njega ćemo staviti, ovdje ćemo staviti prašak za pecivo. I sad to prosijem. Tako. Dodat ćemo ulje. Dodat ćemo pavlaku. Ja neću baš celu. Dodat ćemo kiselu vodu. Najprej sir. Ukoliko vam je sir slan, njega ćemo na kraju dodati, ovo prvo da izmješamo, da nam se ne bi sasvim zdrobilo. Znači, sir na kraju dodajte i njega malo samo promješajte. Ovo mora da bude žitko. Kva, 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 ove vrane još uvijek se deru. Dozivaju se. Jednu polovinu dodajemo.
malo ću dodati soli. Znači, evo, voliko mi je ostalo od 200 ml kisele vode. Pleh mi je 30/20. I to i sve samo u rasporedimo. Još ćemo to sad protresti. Ostatak sira odozgo. Taj će sir još malo upasti unutra sad kad krene proja da raste. Vidite kako je vazdušasta sva. Dodat ćemo malo neku semenku da je ukrasimo. Rekli smo svečana. Tako. Idemo na 220 stepeni 30 do 40 minuta. Možete smanjiti na 210, ali služajte vi vaš ovako. Čim zarumeni pokrijte i ostavite. Neka se lepo ispeče. Evo, pošlo je 40 minuta na 220 stepeni. Naša to je upečena. To je prava torta, samo ne znate. Prebacit ćemo je sad u tanjić. Hvala, brate, reke. Vrhunsko. Tačno po meni, napraviti. Sve sam dala korak po korak. Jedino da idem da vam ja napravim. Prvo sam malo stavila i sira. Ovo soli, zato što je sir slan. Ali prelepo. Znači što da počavaća. Moj predlog. Odmah kecenjice i pravite. Vrh. Verujte mi. Vrh. Čujemo se ujutro, dodo se prijavljujte besplatno, pišite, družite se, nemojte mi samo pogledati iz brida našeg Boga. Bože, ovako ti se molim, daj samo zdravlja, da budemo zdravi. Čujemo se sutra sa novim receptom, tačno 7 sati, jer ovaj kanal svako jutro objavljuje nov recept. Dok li ću još moći ovako, vidjet ćemo. Dok još objavljam, koristite me i učite. Idemo da hlopamo. Avo, brate, dragi. Avo, što dobro.